stvari nastala iz naše želje da pratimo savremene trendove, savremene svetske trendove koje uglavnom postavljaju neke najveće biblioteke u svetu, naročito u Americi i u skandinavskim zemljama, s jedne strane, a sa druge strane je nastao i u stvari iz praćenja potreba korisnika, odnosno građana kojima biblioteka u stvari i treba da služi. Čitava ta priča da se od biblioteke napravi jedno mesto gde će korisnici moći da se susretnu sa digitalnim tehnologijama, sa alatima baziranim na digitalnim tehnologijama, da uče stvari u vezi sa digitalnim tehnologijama kao što je digitalna pismenost, kao što je programiranje, kao što je robotika, ali i da pomoću tih digitalnih alata, to jest koristeći ih, uče najrazličitije moguće druge stvari, kao što je matematika, kao što je biologija, kao što je fizika, astronomija. Inače, taj koncept Makerspace-a nastao je 2011. godine, ako se ne varam, u Americi, u jednoj biblioteci u državi New York, i praktično su oni tu prvi put kupili 3D štampače i počeli rad sa decom, uglavnom i sa mladima. To se kasnije jako razvilo i evo u poslednjih 5-6 godina je zaista koncept Makerspace-a široko primenjivan i primenjuje se još uvek aktivno u mnogim bibliotekama, uglavnom nekih, da kažem, ekonomski bogatijih zemalja. A lagano, evo, dolazi i kod nas. Mi smo odlučili zaista da probamo sa tim jednim, eto, za srpske prilike pilot projektom, da vidimo kako bi to izgledalo u Srbiji, da li je potrebno našim korisnicima, šta je sve potrebno od sredstava da se jedan takav makerspace, odnosno tehnoteka, kreira. Moram da kažem da nismo prvi u Srbiji koji su počeli tako nešto. Naime, biblioteka u Ćupriji je počela sa takođe seriju radionica sa Lego robotima. Deo te priče praktično se nalazi i u našoj tehnoteci, s tim što pored rada sa Lego robotima mi imamo još neka druga edukativna sredstva bazirana na digitalnim tehnologijama. Imamo 3D štampač, imamo 3D skener, imamo 3D olovku, imamo pored tog seta Mindstorms robota, imamo i set Vidu 2 robota koji je za mlađe uzraste i takođe imamo neke druge edukativne Lego proizvode koji su praktično sastavni deo tehnoteke. Naša saradnja počinje onog trenutka kada je biblioteka odlučila da nabavi Lego Education komplete i didaktička sredstva za njihov projekat Tehnoteka. I mi smo bili angažovani od strane biblioteke kako bismo pružili što bolju obuku zaposlenih u biblioteci koji će raditi upravo u programu Tehnoteka i koji će raditi i sa decom i sa omladinom koja bude ovde dolazila. Dakle, naša saradnja se odigravala u nekoliko faza. Prvo, konsultacija oko nabavke, koje stvari će biti najbolje za projekat, a onda i posle nabavke, dakle, u cilju podrške, u cilju obrazovanja svih ljudi koji će učestvovati u projektu za korišćenje tih didaktičkih sredstava. Makerspace koncept u stvari je zasnovan na nekim saznanjima i istraživanjima koja pokazuju da se znanje mnogo bolje usvaja kroz igru na jedan zanimljiv način i kroz neki praktičan rad. Konkretno taj primer koji radimo već evo kroz nekoliko prezentacija kako napraviti robota žabu, gde taj robot najpre biva punoglavac, a nakon toga dodavanjem nekih Lego delova postaje žaba, tako da sigurno da to jesu neke stvari koje će teže zaboraviti od takvih istih prezentovanih na neki drugi način. Radionica izgleda tako što se deca animiraju na više različitih načina. Dakle, moram prvo da podvučem da u suštini vi možete imati 1.000.000 evra
lega na raspolaganju. Ako nemate dobrog nastavnika koji je motivisan da radi i koji zna šta će da radi i kako će da radi, vi bukvalno nemate tu ništa. Tako da mi se trudimo da maksimalno moguće pokrijemo što više različitih stvari. Dakle, i da pričamo sa decom i da njih čujemo šta oni misle, koje su njihove ideje, kako bi oni određene stvari radili. Evo, konkretno, uzeo bih primer ove lekcije sa metamorfozom žabe, koju prezentujemo uglavnom svim ovim školama koje dolaze. Dakle, trudimo se sa decom da pokrijemo što više raznih stvari, da oni i razgovaraju o žabicama, i da pričaju, i da crtkaju. Dakle, da možda neka deca koja su došla nisu toliko zainteresovana za samo programiranje, ali su zainteresovana za crtanje. Ono što ja vidim do sada i ono što sam video ranije dok sam držao demo ove prezentacije je da deca fenomenalno reaguju na to. I da mi uglavnom za sat i po vremena, za koliko traje cijela ova prezentacija, imamo izuzetno dobru reakciju deca. A i sami nastavnici koji dovode ovu decu ovde, vidi se da su jako zainteresovani za ovo, a i u krajnjem slučaju i jako motivisani da rade na takav način. Pa ja vidim to kao potpuno prirodnu saradnju. Mislim, biblioteka je hram znanja, jel' tako? Mislim, ja sam makar bio vaspitan da tako percipiram biblioteku i možda su se vremena promenjala. Možda imamo više digitalnih sadržaja sada koja su deca jednostavno navikla da preuzimaju, da koristi se. Ali ja ne vidim razlog upravo da kroz ovakve projekte kao što je Tehnoteka, koja pravi jedan pravi mali makerspace za decu, da dođe ovde, da ga koriste, koji u sebi uključuje multimedijalne sadržaje i fizički rad sa nekim stvarima, dakle 3D printeri, 3D skeneri, Lego robotika, pa i klasični Lego elementi kroz različite didaktička sredstva. Dakle, ja vidim to kao jedan savršen spoj. I nadam se da će više različitih biblioteka u Srbiji ovakve ideje i ovakve projekte preuzeti, jer to je po meni siguran put da vratimo nazad decu u biblioteke. Mi smo, evo već početkom ove radionice, već smo povezali ovu radionicu sa nastavom i nadam se do kraja radionice još ćemo dublje povezati. Priča o žabi je taman priča koju smo mi imali u školi. Poslednje što smo radili iz prirode i društva je životne zajednice, vodene životne zajednice. Tako da mislim da im je ova priča o žabi bila interesantna. A drugo, izborni predmet koji ove školske godine imamo su od igračke do računara. I mislim da imali smo jedan čas, sad prošle nedelje, čas kada su doneli Lego kockice i konstruisali svoje igračke. Mi već imamo problem sa čitanjem knjiga, da li deca čitaju ili ne čitaju i ovo jeste način da deca dođu u biblioteku i da vide da ta biblioteka nije bauk, kao da ni knjiga nije bauk i da može da bude interesantna. Naš prvi zadatak u prvom razredu, čim naučimo slova, je da odemo u biblioteku i da se učlanimo. Tako da mi smo došli, to smo uradili kad smo bili prvi razred, sad smo treći. Došli smo u biblioteku i učlanili se, odmah uzeli knjige. Nekoliko puta sam ja sa njima dolazila, vraćala te knjige. Dosadašnje iskustvo mi je pokazalo da ako biblioteke nešto imaju, to jesu zaista ljudski kapaciteti. Afiniteti su nešto drugo, nekako je logično da osobama, nešto mlađim osobama jesu bliže digitalne tehnologije, nešto starijim su manje bliže, ali čak i to ne mora da bude pravilo. Znači, što se tiče ljudskih kapaciteta, moj utisak je da postoji dobar osnov da takvi koncepti zažive i u drugim bibliotekama. Sa druge strane, pored ljudskih kapaciteta, bitni su naravno i infrastrukturni i neki drugi tehnički kapaciteti. Tu već verovatno da postoji problem kod dobrog broja biblioteka, najpre za jednu tehnoteku, za jedan makerspace. Unutar biblioteke potreban je određen prostor. Idealno bi bilo da to bude poseban prostor, da zaista samo jedan odvojen prostor bude namenjen za te potrebe. To je teško odmah uraditi. Evo, mi smo u okviru našeg projekta
praktično probali da napravimo jednu, nadam se, srećnu fuziju između onog tradicionalnog prostora biblioteke sa policama sa knjigama i jednog prostora, povezanog prostora koji se transformiše po potrebi u tehnoteku. Naravno, sledeća stvar jesu sve te tehnološke mašine, svi ti tehnološki alati. 3D štampač nije jeftin. Ukoliko imate 3D štampač, logično je da radite radionice za 3D modelovanje. Ukoliko radite radionice za 3D modelovanje, potrebni su vam jaki računari. Ne može se raditi to sa slabim računarima. Tako da su to povezane stvari koje zaista zahtevaju, znači, dobru računarsku opremu, pored ovih stvari kao što su, recimo, Lego roboti, koji takođe nisu baš pristupačni našim građanima. I upravo zbog toga je i ta ideja da ono što im je možda malo teže da kupe i da imaju kod kuće, da mogu da dobiju, da dođu u biblioteku i da jednostavno imaju tu stvar posredno putem biblioteke, ali sa druge strane, čak i ako mogu da kupe tog robota i da ga imaju kod kuće, u biblioteci će dobiti jednog mentora, jednog instruktora koji će ih voditi i usmeravati kako u stvari taj robot sve može da se koristi, ali će dobiti, pored toga, možda još važnije, i prijatelje, ljude koji su, to jest mlade ili decu koji su zainteresovani takođe za te stvari, i onda kroz zajednički interaktivni rad sa njima će im ta igra i učenje kroz igru sa robotima upravo biti mnogo zanimljiviji nego da to rade sami kod kuće. Prostor tehnoteke je prvenstveno namenjen deci i mladima. I naš koncept trenutno jeste usmeren na tu ciljnu grupu. Naravno da i svi drugi zainteresovani bi trebalo da mogu da to koriste. Mi se čak nadamo da će, pogotovo prilikom rada sa najmlađima, u stvari i roditelji njihovi biti involvirani u tu priču, kao što je svima nama koji radimo u biblioteci, a koji smo imali susret do sada sa tim robotima, to bilo zaista jako interesantno. Takva je otprilike situacija generalno na svetskom nivou, da su to neki prostori za mlade, da su to neki takozvani inkubatori za mlade. Klasičan koncept šta biblioteka treba da bude jeste u zadnjih 10, 15, 20 godina zaista promenjen i sada klasičan koncept biblioteke jeste da ona treba da bude kulturno srce zajednice, najšire rečeno, možda i malo ovako poetizovano, ali suštinski da treba da bude jedan centar znanja, zabave, kreativnosti, inovativnosti, inventivnosti, centar koji pomaže različitim ciljnim grupama, od marginalizovanih ciljnih grupa, na različite načine marginalizovanih, do onih ciljnih grupa kojima treba neko znanje na najvišem nivou. Praktično biblioteka, klasična biblioteka je prostor koji treba da pruži sve te usluge. Konkretno, sam koncept makerspace-a je zamišljen tako da nema direktne veze sa čitanjem. Naravno da kroz različite oblike istraživanja, kroz različite istraživačke procese koje će, recimo, neko imati kada se bavi 3D modelovanjem, da će svi oni koji prolaze kroz te radionice imati potrebu i želju da čitaju literaturu vezanu za konkretno 3D modelovanje. Znači, tu razvijamo jednu specifičnu čitalačku publiku koju do sada i nismo toliko imali. Sa druge strane, kada se deca igraju sa robotima, ona će se susretati sa nizom zanimljivih zadataka. Recimo, jedan od tih zadataka je osvajanje svemira, to jest odašiljanje robota na Mars. Pretpostavljamo da će takva jedna radionica podstaći potrebu dece koje je pohađaju da pogledaju knjige koje imamo već ovde u biblioteci u vezi sa svemirom, u vezi sa Marsom, ilustrovane enciklopedije i tako dalje. Evo, ja bih istakao, recimo, 3 inovativna projekta. Ja generalno mislim da dosta biblioteka ima neke posebne projekte, neke projekte za koje kad čujemo iznenadimo se prijatno kako su dobri i kako su inovativni. Međutim, ja bih za ovu priliku
izdvojio 3 projekta zato što su se na neki način istakla u poslednje vreme. Eto, postale su i poznatije i imaju, ako ništa drugo, onda veći uticaj na ostale biblioteke, jer su zaista mnoge biblioteke čule za njih. Jedan od projekata je pomenuti projekat biblioteke u Ćupriji, Biblioteka Plus Plus. Dakle, to prvo mesto kod nas u Srbiji sa radionicama sa LEGO Education robotima, putem kojih se uči programiranje. Potom nešto što je suprotno tome, a to je primer projekta biblioteke iz Osečine, koja ima projekat radionice tkanja. Dakle, svi zainteresovani mogu da dođu u biblioteku i da nauče kako se tka. I to je nešto što upravo pokazuje verovatno suštinu biblioteke, da sa jedne strane prati inovativne trendove i bude u tom smislu zaista aktivna i budna, a sa druge strane da sačuva i čuva tradiciju i neguje kulturnu baštinu jedne zajednice. I pomenuo bih, eto, i jedan projekat koji je ovako obuhvatan bio, to je projekat AgroLib, biblioteke iz Jagodine, projekat koji na pravi način pokazuje kako jedna seoska biblioteka treba da kreira odgovarajuće usluge za svoju zajednicu u kojoj postoji. Naime, oni su omogućili poljoprivrednicima da kroz niz različitih usluga koje pružaju im daju neka nova znanja koja će unaprediti njihov rad i sa druge strane ponudi jedan virtualni prostor na kojem će plasirati svoje proizvode. Eto, to je, čini mi se, jedan pravi primer kako biblioteka treba da odgovara na potrebe svoje zajednice.